Po tradiciji ja mislim da je vreme za jedan veliki zvižduk. Vidimo ko jače zviždi, vi ili generacija od prošle godine. Dobri ste, svaka čast. Vi ste danas deo Evrope i ako neko zaslužuje iz Pirota da bude deo Evrope, to ste vi. Najlepši i najbolji deo našeg grada. Želim vam... Zaista vam želim sa iskrenim željama srećno završetak, jedan lep period vašeg života i ko što Vanja reče, jedan početak, nadam se, još lepšeg perioda vašeg života. Dakle, upišite fakultete, završite škole, pa da onda, kao što obično kažem svim generacijama, dođite da zajedno razvijamo naš grad. Hvala vam na svemu i lepo plešite, uživajte.